Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila nebo čudesne zemlje se topije. Korak po korak svaki mi je lak dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti, ne letimo i mi. Sa mnom igraj se i upoznaj me. Sa mnom igraj se i staze sve prepoznajem, al svaki let ja pitam se da li sve to što vidim moja stvarnost je. Tamo mi ja, ovde ja. Oliverova oaza. U prvom veku pre nove ere, Etrurci su krenuli u osvajački pohod na Porto Katone. Zatim, pošto su osvojili grad, sklopili su savez sa Katalinom. Ono što je posebno važno za ovo razdoblje... Nosi tu knjižurinu čak i na izlet. Jednom sam pročitala knjigu. Ne znam u čemu je fora. Nikad je ne ispušta. Drži je ispod jastuka dok spava, a nekada je drži na jastuku. A kako je to ne smeta? Tako je. Ti si njena cimerka. Zaboravila sam da imamo čoveka iznutra. Vreme je da postaneš korisna. O, misliš, do sad nisam bila korisna? Ne baš. Javna kupatila su izgrađena u istom periodu, a neki bazeni i pokriveni delovi se mogu videti i danas. Etrurski hram, izgrađen u 4. veku pre nove ere, posvećen je boginji Minervi. Da vidimo. Dobro. Ne postoji nikakva fizička veza između knjige i narukvice. Koja je vezana za posebne karakteristike... Veza se samo uspostavi. Zdravo. To sam ja, Paula, tvoja cimerka. Da, prepoznala sam te. Zato što sam te videla 100 puta do sada. Izvini. Deco, nadam se da me pratite. Ovuda se ide do Etrurskog hrama. Slobodno istražite mesto. U svakom slučaju, mislim da cimerke treba da budu najbolje drugarice. To je zapravo pravilo. Trebalo bi da se družimo i svašta da radimo. Znaš šta, to je sjajna ideja. Hajde da se družimo. Ali neki drugi put. Sigurna sam da imamo dosta zajedničkog. Treba više da pričamo. Znaš, o odeći, muzici, knjigama. Šminka? Hvala ti. Šta je to? Ništa, stigla mi je poruka. Vincente, treba da... Ej, kuda idete? Zašto žurite? Čekajte me! Oprosti mi za ovo. Au! Hej! Nisam je pogodila. Pogodila šta? Upravo sam hteo da pitam isto. Vincente, rekao si mi da ćeš ih sakupiti pre nego što dođemo ovde. Ako ćeš da se igraš sa bubama, barem se potrudi da ih posle vratiš na svoje mesto.
Mogu celog da te izbodu. Vidi, beže! Trebalo bi da krenem na suprotnu stranu. Ne kapiram ovo. Samo jedna reč. Ovo mora da je greška, zar ne? Vincente, Šta sad? Pa već si mi rekla šta se dešava. Nemoj da me teraš, stvarno želim da vidim. dobro, ali čuvaj stražu dok se ne vratim, važi? Da. Ne brini, spreman sam. Kreći! Hajde, hoću to da vidim. Pali! Mija? Šta je bilo? Ne sviđa mi se kako ovo zvuči. Zdravo, Mija. Koja je lozinka? Žrtvovanje. Ovog puta ću lepo sleteti. Ha? Au, au, au! O, Lirija, ti si dobro. Novo proročanstvo me je tako uplašilo. Gde je Oliver? Wow! Tako je divan! Stvarno? On je sve ovo napravio? Sopstvenu oazu? Wow! Hej, Olivere, pokaži mi! To delo je tako zabavno. Hoćeš da se igramo? Wow. Jupi! Ovo je sjajno. Moji Juko moraju ovo da vide. Wow! Hvala ti, Olivere. Ti si najbolji drugar. Znaš šta to znači? Šugica! To znači da moraš da me juriš. Tu si! Hej, Olivere! Šta to radi? Sad si ti, Šugica. O, Šugica! Čekaj, stani malo. Dobro, šta? Prvo, sad si ti Šugica. Ali još važnije, odakle se sve ovo stvorilo? Ovo se nije nalazilo ovde. Znam, Oliver je sve ovo napravio. Tek tako. Kako mu je to uspelo? Hej, je li bilo neko novo proročanstvo? Da, bilo je. Gde je Oliver krenuo? Hajde da vidimo.
Mislim da će nešto da izraste. Ne, on samo kopa. Možda je nešto sakriveno. Samo parče metala. Možda mi se čini, ali ovo izgleda kao delić trubice. Šta? Hej! Prvi sam video. Ma pusti me da pogledam. Nema šanse, ovo je moje, Juko, moje. Daj, pusti me da pogledam. Prekinite, ljudi. Sigurna sam. Jednom sam sastavila sve delove sa Feodorom. Ali ne liči na trubicu. Sada liči. Kako je to uradio? To je sjajno, Olivere. Znaš šta ovo znači? Oliver može da pronađe sve skrivene delove trubice. Pomislila sam na Panteu. Kako je izgledala zadovoljno kada je pomislila da se otarasila trubice za sva vremena? Izgledala bi zadovoljno da ima lice. Vidi sad, Pantea! Imam neki čudan osjećaj da me neko izaziva. Jesi to ti? Ja, nikad, kraljice moja. Ja postojim da bih vam služila. Vaša pobeda nad ovim ostrvom je inspiracija za sve nas. Dobro, da. Moram da vam spomenem da smo primetili nove biljke koje rastu na svim krajevima porobljene zemlje. Šta? Neko pokušava da popravi svu predivnu štetu koju sam napravila? Odmah pronađi ko to radi i zaustavi ga! I budi jako gruba! Ako pronađeš ove koji me izazivaju, izazovi ti njih! Ako trubica i dalje postoji, makar i u delovima, spasit ćemo Sentopiju. Ovo je predivno. Olivere, jel možeš da nanjušiš još delova? Onda moramo da prođemo sa njim svaki deo ovog ostrva dok ih sve ne pronađe. Hajde! Zamisli samo koliko je to pedalja, Juko. Mora da postoji lakši način. Stani, pogledajte ga. Hej, kud si pošao? Možda je namirisao još neki deo. Hajde! Ovo je samo šumsko krdo. Isti je kao i oni, osim zlatnog roga i krila. Hajde, Olivere, možeš ti to! Poleteo je! Iz prvog! Uspelo mu je! Stvarno je dobar. Bolje od tebe, Mija. Jeste li videli ovo? Nadam se da niko drugi nije. O ne! Pogledajte! Munkuli napadaju! Moramo da sklonimo jednoroge na sigurno. Brzo! Hajde! Kreći u šumu! Odmah! Munkuli dolaze! Bolje da ga poslušamo.
Jednorozi su negde u blizini. Mogu da ih namirišem. Napred! Nisu nas videli. Bićemo dobro. Za sada. Bolje da pripaze. Igraćeš se opet sa njima, Olivere. Obećavam ti. Ali prvo moramo da odnesemo ovo parče trubice nazad u palatu. Opusti se. Skoro smo stigli. Ma, on samo hoće da se igra. Šumsko krdo je u opasnosti. Poleti sa nama. Tamo! Munkuli su ih okružili. Moramo da zaštitimo krdo. I ne smeju da vide Olivera. U redu je, Olivere. Moj Juko će zaštititi krdo. Nadam se. To je to! Izmorite ih, a onda ćemo ih samo pokupiti. Pokupi ovo! Treba da odvedemo ove jednoroge na sigurno. Morate da nam verujete! Haja, napred! Tako je! Prati vođu! Zdravo! Mislim da su sada na sigurnom. Izgleda da Gargona nije bila raspoložena za borbu. To uopšte ne liči na nju. Znala sam! Eno je! Tamo su Lirija i Oliver! Hajde! Gde su jednorozi nestali? Lirija, naravno da ga držim najjače što mogu. Da, uvek ću se brinuti o njemu, obećavam. Ali zašto? Ne, Lirija! Ne, Lirija, zarobit ćete. Ne! Lirija! Idem za njima! Pratim te! Sklanjajte se! Zaleti se kroz njih! Wow! Moram da spasim Liriju. Ne možeš! Naravno da mogu. Prekasno je, Mija. Ne možeš tamo! Potrebna si njemu, sada više nego ikada ranije. Hoće da zna gde mu je majka. Nisam vam rekla kako je glasilo novo proročanstvo, ali upravo sam shvatila šta znači. Žrtvovanje.
To je žrtva na koju nas je proročanstvo upozorilo. Lirija se žrtvovala da bi spasla svog sina. Želim da znaš da bez obzira na sve nikad nećemo dozvoliti da se njemu nešto desi. Olivere, za sve nas si veoma poseban. Nikada neću prestati da brinem o tebi. Da li je to u redu? Ne znaš koliko me to čini srećnom. Da vidim da li sam dobro razumeo. Oliver je naleteo na... Ne, oče. Oliver je osetio gde se nalazi. On može da pronađe sve razbacane delove trubice. Ako sam dobro izračunao, još 19 delova je skriveno na ostrvu. Ako ih sve pronađe, sastavit ću je i bit će kao nova. U stvari, bit će kao ona stara. Sada razumem. Možda ne baš sve, ali mi je jasna jedna stvar. Bez obzira na užasan gubitak, ovo je dan nade za Sentopiju. Ovaj mali jednorog može sve nas da spasi. Olivere, bila bi mi čast ako bi pristao da živiš sa nama ovde u palati. Stvarno? Dozvoljavate? Jesi li čuo? O, ne! Ne sad! Zdravo, Olivere. Uskoro ću se vratiti, obećavam. Wow, neviđeno! Ha, to je najčudnija stvar koju sam ikada video. Šta se desilo? Žrtvovanje.